Počinje opet emisija, jedan smo čekali subotu da malo imam kolege koji su htjeli da mi naprave zvono. Ja sam rekao neka, ali ovako što se radi to je nemoguće. I zato bi molio gledaoce i da ne pričaju priče, nego da se uvjere je li to dozvoljeno jednom građaninu da ima. Ja nisam dao, ali dobro, svaka mu čast. Kom je to naručio, isporučio, ja mu čestitam i... Htio bih pitati zašto vi pričate priče koje ne dolikuju jednom stanovniku ili događa se svašta što se ne bi smjelo događati. Pa nisam ja udžbenik, protokol. Imali smo grgu protokola, imali smo sve. Ja mislim da je ako je malo građanin, da razmisli malo, ne samo lupat ko Martin po diviziji, neka da bude i ja se svima izvinjavam. I to zadnji prvi put kad sam čuo, meni familiju osovat, ne. Jel bolje da ga nema? Ja ne živim jedan dan u toj jebenom Zagrebu, jer Zagreb je naš. Bilo vaš i... Mi smo sad došli... Kako je jedan Matija Gubec koji je bio Gubec Bek, kako su ga zvali? Pa, hoćemo opet vilama i kosama... Prvi, drugi svjetski rat, danas živimo... Da? Ej, ovaj... Daj mu Bog zdravlje. I da ga još čuvaju. I naši gledaoci... Ja mislim da nema jednoga, ima takvi koji je predbacio životni standard, a došli smo do toga zaključka da tako ne more biti. I neću, politika je, da, pa bi vas zamolio da odgovorite na svako pitanje koje će postaviti ne znam ko. Jel smo mi mjerodavni da... Ševica, izvoli. Trebaš najaviti prilog o zvonu, jel? Dobro. Evo, dobio sam naređenje da prijavim sve... I sad bih htio, pa ćemo vidjeti dokle će to dogurati. Dakle, Vili, da objasnimo Ševi, kako je to zvono? Šta? Ovo je Ševa satelitsko zvono. Da. Ovaj uređaj će ti biti pored glave, negdje ćemo ga montirati u tvom dnevnom boravku. Imaš veliki dnevni boravak. Tako da ćeš ti njega moći, svako dobro čuti. Ovaj ćemo montirati do ulice. Vani, jel? Van, na ulici. A misliš da na pešćenici ovo montiraš vani, koliko će to trajati, čovječe? Pa to će drnut... Neće, ali zato ćemo neki mi... Neki rođak od braca isto trnut. Neće, ali mi ćemo to uzemljiti negdje vani. Da. Ali to je satelitski. Jo, i kad neko pozvoni, ne smiješ odmah. Moraš sačekat i te ga onda staviš, kažeš molim, ko je? Onda kažeš molim, da. I onda se javiš, da. I iziđeš vani i pogledaš ko je. E vidiš, Eva, ovo je velika stvar i jako je sad dobro
da imaš velika uha. Jel da imaš mala, ozbiljno, a kak bi na malo uho to... Na malo uho, evo, sad vidiš. Jel, na malo uho jel imaš zvona, znaš, prema... A imaš malo i veliko uho. Malo i veliko uho. Da. Malo uho ti može eksplodirati. Pa to ćemo mi ispitati. Da, da, nemoj da neke vibracije sad skužiš neka... Da će morat vidjeti. Ono pa mu povredi malo uho. Da. Čekaj, jesi to kupio za veliko uho? Ima za malog, srednjeg to i veliko. To je za srednje. O, pa nema, treba, onda vrati, treba ali, za veliko. Ne, tu se... Otkud on ima srednje uho? Tu se može naštimati na koje uho. Srednje, veće, manje uho. On ima ovo malo je manje uho. Ali čekaj, ono je li ima za jako veliko uho? Je li ima za ovako ima, uho? Ima tu sigurno? Ima 100%. Nemoj da mi ševa... 100% ima. Evo, ja ću ga otvoriti od ševe, tamo kad budemo bili, da, kad se bude montiralo, pa će on to najbolje dobro sam vidjeti. Da li on može preko ovog prisluškivati susjeda? Može. Kako? Može, zato što će mu dati jednu sondu i moće vidjeti ako koji susjed ima, recimo, u neku prostoru ili podrum, da, ševa sve ćeš moći čuti. Recimo, da, noćni radovi, ne znam, obavljanje... Nužde, ako susjed ide na zavod i to. Nisam imao... 65 godina nisam imao zvona. Nećeš ti sad? Kada nekoga prisluškivam. Da. A sad, daj da pitam, jel to troši puno struje? Tako? Troši pa zato, dobro, dobro za istočni kolodvor. Da. A da li kabel možete u zemlju ukopati da se ne vidi baš da krademo struju iz istočnog kolodvora? Vidjet ćemo, razmislit ćemo. Je možeš ukopat kada? Može se. Koliko treba? 20 cm? Mora malo više. Malo više. Ćemo morat, ja imam kramp, imam sve, imam... A zato smo i fizikalca doveli, evo ti šljakera šta će krampat. Ti šljela ne radi ništa. Uvijet je da ćeš izludit. To je još bolje. Sve ćeš imat uvijete da izludiš. Čekaj, ćeš mi biti desno. Znači sa željice. Da, sa željice ćemo uzeti tamo. To ću ja rapit. Imaš moju podršku, ja ti mu pomogu. Tako je. Da. Šta će nam? Šta oni rada? Oni bi tebi kontrolu stavili. 60 godina nisam ništa upotrebljavao. Pa 60 moj godina. Ma ne, 4 godine ne računamo. Ne računamo, dobro. Sad prvi put zvono, sad... Gledaj, mi smo u 21. stoljeću. Tehnologija zarobljava dušu čovjeka. I ako želiš ima zvono, ti se moraš tehnološki predat ovom svijetu. Imam, moram se pizdu materinu. I čovječe, za šta je taj kabel? Ovo je kabel, da smo ima nikoga, to ćemo povući na žezicu, pa ćemo ga spojiti tu, jer to troši struju, pa ćemo ukrasti struju. Znaš, to ćemo ukrasti, imam, vidiš kak je. Ma nemaš ništa, gde ćeš ukrasti struju? Od željeznice. Ševa, od željeznice ćemo ukrasiti. Ma, ukradi sve. Aj, drži Ševa malo, daj malo, pomoj samo. Aj, drži. Drži ga, aj. Ajde, malo. Niko ne ulovi. Ej. Čekaj, dok nema nikoga. Se moramo brzo spojiti. Daj Ševa, daj tamo, drži to. E, dobro je, sad ćemo. Pa nemoj mi pući. Ajde, udar. Čekaj. Ajde, udri se. Ševa. Od malo vam. E, sad kad ovo montiramo, onda ćeš ti moć sviju prisluškivati i oni će tebe moć prisluškivati. A ti ma jebo ti prisluškivati. Šta ću sa tim? Šta ću sa tim? Joj, Bože. Ma hiti ga u pičku materinu. Gledaj, Ševa, sada. Sada ćeš moć tamo sve prisluškivati. I ovo će sad ostati vako. Neka ostane. Ševa. I sad ćeš moj sviju prisluškivati. Smijemo li jako stisnuti ovdje? Smijemo. A?
Evo, ovo ćeš ti sad nositi, sad ćemo izmjeti tamo hladno. Čekaj malo, stani malo, pa dobro, nećemo onda, od vama. E sad, ovdje, dođi vamo, daj vamo sad. Daj ga ti drži tu. I s jedne i s druge strane. I ovdje ga čuješ i ovdje? Da. Ne, daj mu pokažiš, evo vidite pokažiš. Da možeš ti ugasiti dok ležiš. Ovdje? Hoćeš ga moći tu ugasiti, evo? Ovdje mu pade u pijamu. Hoćeš tu? Može tako? Može. Može ovdje? Može. Pozvoni, jajo! E! Zvoni i čuje se, a samo pitam ko je, ne javlja se. Ma jebote su. Svi van! Maš van!